Za sve nas koji smo odrastali 70. i 80. godina prošlog veka, otvaranje Budimke ima i emotivnu vrednost, jer se svi sećamo onog vremena kada smo musavi istrčavali na ulicu sa namazanim parčetom hleba, sa Budimkinom marmeladom i pekmezama na rođendanskim proslavama i na školskim odmorima, pili smo isključivo Budimkine sokove. Ali oni koji su od Budimke živeli, za njih otvaranje ove fabrike znači novu nadu i novi početak. Jer zahvaljujući upravo ovoj fabrici, oni su ugradili svoje kuće, pravili domaćinstva, kupovali mehanizaciju. Mi poranimo u 4 sata, izutra okačimo fenjer, pošto se tad mrak, jesen je, dođemo dole i tek popodne uspemo da stovarimo. I u noć dođemo kući. Ali nam nikad nije bilo to teško, iako su bili veliki redovi, jer smo znali da imamo neku vrednost za tu jabuku i da nešto možemo da kupimo za tu jabuku. Dragan se i danas živo seća prošlih dana kada je Budimka bila glavni pokretač svima u Požeškoj kotlini. Vest da Budimka ponovo počinje sa radom osujetila ga je u nameri da odustane od voćarstva i poseče svoj zasad jabuka. Ali odustali ste? Zašto? Odustali smo u datom momentu. Smo čuli da je Budimka kupljena. A Budimka je naša nasušna potreba za selo. Oni su veoma godinama otkupljivali tu sve naše poljoprivredne proizvode. Ali ponovni početak nije bio ni malo lak. ITN grupa ušla je u potpuno devastirani prostor. Vođeni željom da Budimki vrate stari sjaj, za kratko vreme napravili su čudo. Gde se mi sad nalazimo tačno? Meni ovo izgleda kao sa neke druge planete. Pa dobrodošli u ležeći podrum prehrambene industrije Budimka. U ovom podrumu lagerujemo koncentrat jabuke i ostalih voćnih prerađevina. Ovaj podrum ima kapacitet 2000 tona koncentrata i nešto što je u principu najznačajnije i najbitnija tačka praktično u Budimci. U ovoj fabrici sve je automatizovano, ali proizvodi od voća i povrća pravit će se po starim proverenim recepturama. Pod recepata koji su ovde na sreću sačuvani i nove tehnologije koje smo mi implementirali ovde u Budimci, ti ljudi koji su nekada radili, taj tim tehnologa, laborantanata i tako dalje, i dalje je ostao ovde i nadam se da ćemo zajedno sa njima u narednom periodu uspešno razvijati i neke nove proizvode. U Požešku fabriku voće i povrće stizaće iz cele Srbije i to zahvaljujući pre svega mreži autoputeva. Dosta se ulagalo u zadnjih nekoliko godina upravo u infrastrukturu, putnu infrastrukturu. Mi sada iz Vojvodine, nešto što je putovalo oko 5, 6, 7 sati, možemo imati u svega nekoliko sati od njive, što se kaže, do ovde, do proizvodnih linija. Dobro. Kad smo pomenuli već autoput, predsednik opštine Đorđe Nikitović, Đorđe je mlad čovek, isto kao i Aleksandar. Jeste li vi uopšte svesni kakvu sreću imate, šta je Požegu zadasilo za vreme vašeg mandata? Pa naravno da sam svestan, ali ta moja sreća je posledica nečijeg rada. I to kakvog rada, ja moram da pozdravim Vladu Republike Srbije, rad predsednika države, bez koga zaista ništa. Ovo što danas vidite ne bi bilo moguće. Pomenuli ste puteve. Da je neko pre nekoliko godina rekao da će autoput stići u Požegu, svi bi rekli da je to jedna šala. Mi kroz neki period zaista vidimo autoput u Požegi i zaista nema dela u Srbiji koji nije povezan autoput. A onda i Budimka, ovaj naravno, čuveni gigant sinonim naravno, za Požegu. Naravno. U proizvodne pogone vratili su se stari, ali svoje mesto našli su i novi radnici. Siguran posao, naravno, siguran posao nama i omladini koja živi u našem gradu. Čula sam dosta o Budimci od svojih najstarijih i tek sam to vidjela koliko je zapravo važno i lepo sad kada sam došla ovde. Ja da nisam verovala ne bi napustila italijansku firmu gde sam imala zaista predivne uslove i ne bi se vratila da ne verujem ovo.